S obzirom da si neko ko nije bio eksponiran javnosti, igrom slučaja si ti, mislim, postupcima svoje bivše partnerke došao u žižu javnosti i reci mi, kako si se osetio i kako si plivao u tome da budeš meta komentara, da budeš neko ko je redovno pominjen na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Da li ti je to smetalo ili si, eto, možda malo i, da kažem, uživao u tome? Pa iskreno, bilo mi je čudno u početku pogotovo, ali ja sam se tu malo ono povukao, tako da nisu ljudi ni znali ko sam, šta sam, gde sam, dok nisam otključao svoj Instagram profil. Da, dugo si se ti skrivao, da, što bi se rekao. Da, ali iskreno ne smeta mi sad. Ljudi nemaju ono, ništa loše mi ne pišu, tako da okej mi je. Jel dobijaš poruke? Pa dobijam poruke, da, ali... Šta uglavnom piše u porukama? Pa uglavnom neka podrška. Jel ti znači? Pa znači mi. Lepo ti je da čuješ onako da. I podršku i pohvalu lepo, za tebe. Lepo, da, lepo mišljenje uvek lepo dođi. To jest dobro dođi. Jel odgovaraš na te poruke koje ti stižu? Ili onako pročitaš? Pa iskreno, zahvališ? Da, pa iskreno ljudima koje poznajem odgovorim, a koje ne, zato što ima baš dosta poruka, tako da ne bi mogao svakako svima da odgovorim, pa onda bolje nikom da ne odgovorim, da neko... Da se neko ne uvredi. Tačno. Yes. Kaži mi, Luka, ti si, opet ponavljam, uvučen u celu temu. Silom prilike. Silom prilike, upravo tako. Da li možda zameraš svojoj bivšoj devojci što se desilo sve ovo ili nekako te je to prošlo? Eto, tako da formulišem pitanje. Pa ne mogu da kažem da joj ne zameram. Mi smo imali neki dogovor pre ulaska, ali svakako vidim da je tamo totalno drugačija situacija. Nismo bili pripremljeni na to. Malo smo površno te stvari, površno smo gledali na te stvari i to nas je koštalo. Kakav ste dogovor imali? Pa dogovor je bio da ja napolju ne radim ništa što ne bi trebalo da radim i ako me prođe da je sačekam, ja sam se držao toga, a ona da unutra bude dobra, da ne radi ništa što ne bi trebalo da radi, ali eto, desilo se. Mislim, ona nije ništa radila dok je bila sa mnom, ostavila me, pa je posle bilo što je bilo. E, iskreno sad onako, jel si očekivao da će da te ostavi? Pa iskreno nisam očekivao. Znači, pustio si je u zadrugu, da, bio si siguran u nju i nisi ovo očekivao. Pa ne bi sigurno pustio da nisam bio siguran u nju. Slažem se. A mi idemo da pogledamo još jedan